Asfaltirana je još jedna ulica u Novom Pazaru. 435 metara je pod asfaltom u Kopaoničkoj ulici. Ovaj posao vredan je 13 miliona dinara. Lokalna vlast ulaže maksimalne napore da odgovori potrebama građana, pa je od početka godine u Novom Pazaru kompletno uređeno i asfaltirano čak 19 ulica. Meštani Kopaoničke ulice napokon su dočekali da asfaltom stižu do glavnog puta kod Banjske petlje. Asfalterskim radovima prethodilo je kompletno uređenje. Urađena je fekalna i kišna kanalizacija, a kompletno su promenjene i vodovodne cevi. Stare su zamenjene novim, urađena je i javna rasveta. Ranije su asfaltirani i ostali kraci ulice. Žitelji te ulice kažu da imaju razloga za slavlje. Uslovi u tom naselju ranije su tvrde, bili nepodnošljivi. Sada je daleko bolje kako za njih, tako i radnike brojnih privatnih firmi koje se nalaze u tom delu grada. Užas, užas je stvarno bilo. Nisi mogao prozor da otvoriš, nisi mogao na ulicu da izađeš. Nema gde dete da ti izađe. To je bila katastrofa. A sada? Mi od sinoć nismo spavali sreće. Verujte mi. Verujte da nismo spavali sreće. Jutro sam u pet popila sablete da bi zaspala i da bi mogla da idem da rad. Majke mi, ovo sad ozbiljno govorim i svaka čast. A sad do glavnog puta asfalta? Sve asfalt, nema više u blato, nema u blato ni prašine, više se ne gazi. I hvala Bogu dragom da ovo smo doživjeli. Za ovu mlađu populaciju koja tek raste, ovo je jedan veliki doživljaj, jedan veliki dan u životu ove djece koja treba da rastu i da dožive nešto. Ovo mnogo znači svim. Svi znamo, 30 godina smo čekali ovaj asfalt da dođe i da to sve bude dobro. I mislim da smo sve odradili kako treba. Odrađena je ova podzemna infrastruktura, napravili smo asfalt. Jedino mogu da se zahvalim svima ljudima dobre volje koji su učestvovali u ovome. Svi ljudi dobre volje, meštani moji, komšije koji smo prezadovoljni. Evo ova djeca, pogledajte kako se lepo voze ovde. Tako da želim svakom sve dobro, svima dobro i hvala svim. Ovo je samo kruna jednog velikog projekta koji je započet u oktobru 2020. u najvećem jeku pandemije koronavirusa, gde je urađena kompletna vodovodna mreža, kao i fekalna i kišna kanalizacija. Normalno to će da bude za dobro koliko za meštane, tako i za firme koje posluju u ovom naselju, a ima ih nemali broj. To je bilo ranije baš teško proći, koliko za vozila, toliko i za pešake, pogotovo zimi. Leti prašina zimi od snijega i tako, nije se čistilo, nije moglo ni se čistiti takve ulice. To je. Tako da, ovo je jedan veliki projekat koji je završen, realizovan. Prema rečima pomoćnika gradonačelnika zaduženog za infrastrukturu i investicije Nihada Hasanovića, tokom proteklih godina lokalna vlast ulagala je maksimalne napore da odgovori potrebama građana i izađe im u susret. Pa sve ove godine trudimo se da, kako se rekla, izađemo građanima Novog Pazara u susret, radimo zrakasto po celom gradu, svako naselje da oseti i bolje uslove života. Građani to zaslužuju, mi smo tu, njihov servis. Tokom jeseni i zime saslušamo njihove predloge i onda onoliko, da kažem, koliki nam je organ, toliko se opružimo, odlučimo šta ćemo da radimo. Kažem, radimo svuda u celom gradu, evo i ova sezona, kao i prethodnih 12, 13, ne znam i već koliko, u kontinuitetu radimo bez prekidanja. Tako da, evo, danas je ovo 19. ulica u ovoj godini koja je urađena. Radit će se još desetak, imamo mašine raspoređene u raznim dijelovima grada. Neke ulice su spremne koje ćemo završiti asfalt do kraja ove nedelje. Mašine posle završetka odmah idu u sljedeća gradilišta i tako sve ciklično. Moramo da shvatimo izvođače, oni su u teškoj situaciji, ekonomska situacija, svi inputi koji prate njihovu proizvodnju i maziva i goriva i radna snaga je poskupljalo i manje radne snage, tako da smo mi malo i tolerantni, moramo pričekati ponekad i zato i zovemo i molimo sugrađane i njih da malo imaju sabora, da imaju razumevanja, ali evo tu je, radi se, završava se, uređujemo kompletno, menjamo vodovodne cevi, kišnu fekalnu kanalizaciju, nakon toga asfalt i nema čega više ovde. Građani, što tiče infrastrukture, je sve uređeno. Sredstva za pomenute radove obezbeđena su iz budžeta. Sredstva za sve te ulice obezbedio je budžet grada Novog Pazara.
Tako da sve danas ne možete da nešto raspišete, da date ugovor ako nemate novce. Znači morate imati građevinsku dozvolu, kompletno tehničku papirologiju, tehničku i građevinsku dozvolu, novac obezbeđen na dan potpisivanja ugovora, tako da nema kao nekad radite, pa vidit ćemo, snađi ćemo se da dođemo, nego mora da se ispoštuje sve zakonska regulativa. U Novom Pazaru aktivno je više gradilišta. Trenutno se radi u ulicama Deževskoj i 425 u Selakovcu. Ovih dana za asfalt se pripremaju kraci ulica Rifata Budževića prema Velikom groblju, Ruđera Boškovića te Narodnog fronta. Mašine će ovih dana biti u gotovo svim naseljima. Radiće se i ulicama 37. Sandžačke brigade Milorada Radulovića, krak prema ulici Kejskopskih žrtava te u Vojkovačkoj u Šutenovcu. Istovremeno radovi u ulici Generala Živkovića svakodnevno napreduju te se očekuje da infrastrukturno najznačajniji i veliki projekat u roku bude završen.